I da se idemo spavno u Mata Gaming TV. I danas ćemo igrati Sky PvP na Mystic Hero. Da počnemo. I da ljudi počnemo sa novim gameplayom. Tako. Skačem. Mrš. Mrš. Tim na mene. Haker, hak. Mrš. Hakeru jedan. Dobro, ja sam... Ovo je haker. Sad ću skačem. Čekaj. I ljudi, ko nije znao da vam da vam pokažem ovaj prolaz tajni. Čekajte, like. I sad ću na njega. Mrš dole. Joj, samo ovaj haker. Juri. Ćemo ubiti. Ne, pa marš. Stani, sad ću da se barem ne po. Uvijek kad ja snijem ne mogu dobijem nikog, ali uvijek. Mrš to, sad ću ovo dobijem. Njega ću dobijem. Vidi ga. To, mrtva kokoška. Čekaj da se popnem ja ovdje malo. Da gađam. To, pogodi ga. Mrš dole. Kako mi došlo lik. Čekaj da uzmem šroga repe. Čekaj, idem ja. To. Sad ne mogu da nađem. Da, idem da probam da se popne. I ja da se popnem. Da vidimo šta ima tamo. Sad. Neću ti to. Evo lik. Za sad sam ubio 2 lika. To! Kako ja znam da gađam? I ljudi, u ovom klipu bih želeo da pozdravim Jefta Games Maja. Sada protiv ovoga niko ne može. Idem ja da se vratim tamo na centar. Ja normalno moram padnem. 2, daj stigni! A ne može. 2 sekunde ne može da stigne. Marč. Ja, ja uzeo opet kapu. Čekaj.
Još uđe. Ubio sam ja nekoga. Mrz dole. Evo ga ovaj haker. Hakeru, jedan hakeru. To! S ovom klipu ja dobijem nekog sad. I sad kad me ubije iz ovdje ću završiti klip. Lik mi je sleđa. Ko ima čim? Mrtva. Dijemanski. Pala srce. Ali malko. Sad je opet. I da ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Like, share, subscribe. Poz!